Hvala Ivana. Pre nego što se posvetimo temi evropskih integracija, gospodine Đeliću, ja moram da vas pozovem kao potpredsjednika vlade i ministra da prokomentarišete ovaj današnji događaj u Knez Mihajlovoj ulici i napad na lidera jedne opozicione stranke, Velimira Ilića. Jedina moguća reakcija naravno je oštra osuda. Apsolutno je neprihvatljivo da bilo kakva forma nasilja bude prisutna u našem javnom životu ili generalno u našim životima. Vidimo da iz ikakvog razloga neko je nasrnuo jednu javnu ličnost, nema nikakvog opravdanja za to. Želim gospodinu Iliću da što pre se oporavi i naravno veoma oštro osuđujem ovaj akt nasilništva. Dosta je toga bilo u našem javnom životu i moramo sa time da raščistimo i generalno, naravno da sada organi moraju da odrade njihov deo posla, da ta osoba bude osuđena i da u budućnosti se naviknemo da oko svega možemo da raspravljamo, ali svaki put bez ikakve forme nasilja i naravno bez bilo kakve forme osvete. Jel imate vi sad bez ulaženja, a i to nije nezanimljiva tema, ko je odgovoran, ko je kreirao svojim ponašanjem i koliko doprineo stvaranju ovakve jedne atmosfere, ali ste vi svesni u vrhu vlasti da ima sve više ljudi u Srbiji sa sve kraćim fitiljem, da ima mnogo ljudi koji su nezadovoljni, nezaposleni, ozlojeđeni? Naravno, ja se trudim da budem što je moguće više na terenu van Beograda i jasno je da ova ekonomska kriza ima i svoj danak u, ne bih rekao, raspoloženju, ali u generalnoj atmosferi našeg društva i zbog toga je više nego ikada potrebna diskusija, tolerantnost i rešenje u hodu mnogobrojnih problema koje postoje. Vlada Republike Srbije, mi veoma često o tome raspravljamo. Moramo da nađemo rešenja za veliki broj problema socijalnih i ekonomskih. Ni na koji način ne smemo da urušimo sistem, ali moramo da rešavamo one goruće probleme da bi kroz ovu krizu ne samo naš privredni kapacitet ostane oštećen, nego da društvo ostane koherentno i da ne bude bilo kakve forme nasilja. Vi ste nedavno bili u Nemačkoj na Dunavskoj konferenciji gde članice Evropske unije osmišljavaju strategiju za Dunav koja će biti definisana, formulisana krajem ove godine. Rekli ste, boraveći tamo, da je zapravo Srbija zajedno sa Hrvatskom bila jedina zemlja koja nije članica Evropske unije, a koja je uključena u taj projekat. I da je zbog toga to značajno. Da li je to projekat kojim će Srbija najbliže približiti Evropskoj uniji ove godine, pošto se čini da one ostale naše planove ćemo morati malo da usporimo? Ne mora. Mislim, prošle godine smo proveli dobar deo godine raspravljajući o tome da će se primeniti prelazni trgovinski sporazum. A videli smo se desilo veliki broj drugih stvari u domenu evropskih integracija, vizna liberalizacija, isto tako imali smo značajne pomake u domenu sprovođenja evropskih projekata, IPA pomoći. I ova godina, i danas na sastanku sa gospodinom Dežerom i ambasadorom Španije, koja predsedava ovih prvih šest meseci ove godine, uvidjeli smo da postoji veliki broj projekata. Dunavska strategija je sjajna buduća makroregionalna strategija Evrope. Ona ima samo jedan drugi ekvivalent, ova baltička strategija koja je usvojena u oktobru mesecu prošle godine. I izuzetno važno to što je Srbija uključena od samog početka. Ja sam u ime naše zemlje pre desetak dana u Briselu predao naše prioritete, jedan broj projekata. Govorili smo i u Ulmu koja je bila prva konferencija i tako će biti sve do juna meseca do kada će se gro ove strategije razraditi u onom, da kažem, zanatskom smislu prioriteta projekata. Šta ta strategija podrazumeva za Srbiju? Za Srbiju je veoma važno da mi koji imamo 588 km toka Dunava, to je otprilike četvrtina tog toka, dva velika grada, Beograd, Novi Sad, seriju industrijskih infrastrukturnih postrojenja, tri mosta koje trenutno gradimo, velikih ekoloških pitanja, primjer radi, nažalost, pitanje vode i Beograda, Novog Sada, uopšte nije rešeno na adekvatan način. I imamo mogućnosti u domenu turizma, u domenu kulture koje su velika ekonomska šansa, a da ne govorimo o afirmaciji naše zemlje na jedan drugačiji način. Zbog toga sam predložio i velikim, da kažem, aklamacijom je prihvaćeno da tokom egzita ove godine se održi Dunavski samit mladih. Svaka zemlja Dunavska, svih 10 će poslati delegaciju mladih
tokom dana će se raspraviti o tome šta je taj Dunav za njih, šta je budućnost, a na rektorskoj konferenciji juče u Novom Sadu, Dunavskih univerziteta, videli smo ogroman kapacitet u domenu znanja koje ide po Dunavljem. Tako da, za sada se ne razgovara o velikim parama, ali svaki put kada se pravi jedna velika makroregionalna strategija, možete računati na to da kroz vreme će se formirati i budžeti. Srbija će biti domaćina jesen jedne takve donatorske konferencije gde ćemo identifikovati odakle će se finansirati ti projekti. Baltička strategija privukla čak 50 milijardi evra. O tome govorimo. Šta je sa ovim glavnim kolosekom, da ga tako nazovemo, ka Evropskoj uniji? Posle onog entuzijazma s kraja prošle godine, kada je predata kandidatura, vi ste tada bili na istom ovom mestu, došla neka vrsta hladnog tuša iz Brisela, kada nam je rečeno da do juna taj zahtev koji ste vi predali neće biti čak ni razmatran. U evropskim integracijama vidimo da prolazimo kroz momente ubrzanja, ne bih rekao postoje usporenja, ali postoji jednostavna procedura. Pogledajte, i Albanija i Crna Gora, koje su dve zemlje koje su prethodno aplicirale, su imali taj period od momenta od kada je podnošena ta kandidatura do formalnog davanja zelenog svetla komisije da je razmotri. Tako da tih nekoliko meseci nisu ništa što nije neviđeno. Dobro, šta mi sada radimo konkretno? Mi konkretno pripremamo 2. mart. S kim se vi viđate? Kako izgleda sad ta komunikacija? Prvo, znamo da su dva uslova za dobijanje statusa kandidata. Posle dobijanja zelenog svetla, naravno, komisija da to uradi, primjena prelaznog trgovinskog sporazuma. 2. marta je zakazan u Beogradu 1. odbor praćenja prelaznog trgovinskog sporazuma i tada ćemo razmotrati ne nekoliko nedelja primjene, ovaj obostrane, nego po odluci komisije sve što je Srbija uradila do januara meseca prošle godine. Tako da će to biti značajan moment i više od godinu dana primjene. I mi uveliko pripremamo odgovore na upitnike koje su poslate Crnoj Gori i Albaniji. Tako da mi u rekordnom roku ćemo biti, mi radimo napred da budemo spremni. A kakva je komunikacija sa Briselom? Otišao je Oli Rehn? Nije otišao daleko, ja sam ga video i u decembru, u stalnom sam kontaktu, on je budući ministar finansija Evrope i oko Dunava i drugih stvari mi razgovaramo o budućoj finansijskoj perspektivi naše zemlje. Ali došao je novi evropski komesar za prošlo? Nije još došao, ali evo da, evo, mislim da to je ekskluziva za B92, gospodin Füle je odlučio na našu sugestiju da Srbija bude prva zemlja koja će sresti prvog dana njegovog novog radnog mesta i to je u četvrtak sledeće nedelje. Ja ću ga sresti sa našom delegacijom u Briselu u četvrtak. On će biti izabran po svemu sudeći u sredu i u četvrtak već prva zemlja, on će pratiti 20 zemalja koje će sresti, će biti Srbija i naravno tu ćemo razmotriti i ovo pitanje zelenog svetla. Malo je verovatno da to bude na proleće, mi ćemo se truditi da dođe do toga. Verovatnije je da to bude sredinom ove godine, ali kao i sve ovim evropskim integracijama, na nama je da se trudimo, da lobiramo, da donosimo dokaze naše posvećenosti ovom pitanju i zbog toga ovaj komitet za primjenu prelaznog trgovinskog sporazuma, sve što radimo u drugim delovima, Dunavska strategija, dovršetak transportne zajednice i isto tako, da vam kažem, u početku ove godine imat ćemo u aprilu mesecu summit o inkluziji Roma, imaću u maju mesecu jedan summit sa Evropom oko pitanja izbjeglica. Šta ćete ako vas gospodin File pita da li će u Srbiji ove godine biti izbora, odnosno da li će biti rekonstrukcije vlade? Neće biti izbora o rekonstrukciji vlade. Naravno da može da raspravlja opozicija. Nije nemoguće da o tome bude priče i unutar vladajuće koalicije. Ima iz vlasti predloga da tako bude. Demokratska stranka, ja mogu samo da kažem... Pa ja mogu samo da kažem da naša stranka nema ništa protiv toga, ali da je za to potrebno imati konsenzus svih članica vladajuće koalicije. A ja sam u više navrata dao i moje lično mišljenje, a to je da bi manja vlada bila funkcionalnija i da je neka evropska praksa je dobra, to je da negde na sredini mandata, to će biti ove godine za našu vladu, dođe do određenog promena i personalnih promena, one mogu dati novi elan i osveženje. Ali vi ste insider, da li takva, postoji takva atmosfera za smanjenje, za rekonstrukciju, smanjenje broja ministarstava? Pa videli smo da, primjer radi, gospodin Ljajić je pre koji dan... Dobro, ali osim ministra Ljajića, to neko podržava još... Naša stranka rekla da je spremna da o tome razgovara, ali treba da postignemo konsenzus sa drugim članicama. O tome još nije bilo formalnih razgovora, ali pozicija Demokratske stranke da ukoliko postoji konsensus, moguće je i bilo bi poželjno napraviti jednu funkcionalnu vladu. Hvala što ste bili postavili. Hvala.